A koja je omiljena poza u seksu? Šalim se. Da, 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 da. I njetam, da. Ako crvenim, to je zbog kamere. No, to. Ajde, ako znaš. Zbog tebe, mome, ubava, srećan sam samo dok spijem. Kada me u zoru probudiš, dan beli hoću da ubijem. Voleo bih da... Znam da vozim motor, ali bi nekako voleo više da se posvetim tome i voleo bih, ne nužno da naučim, ali ono što bih voleo jeste da radim na razbijanju tog straha od visine i jedna stvar koju želim da uradim u skoroj budućnosti je paragliding. Kao lepše mi je pogled i neko je tu, mogu da ga udarim, ako se ono uplašim.